Imam ja čerku u Brzivu, da tu ona oko zemlje. Ne može, ajde samo što smo tu na vodu. Kako daj ubacimo opravu? Jurče, daj nam i ovi, koliko je imam da namestim pen? Ti ostaješ ovdje? Ustajem ja, Delija, Igor, ovdje. Evo, ovo je Zahidi. Bolje ponijet ako ima ovdje. To je sigurno. Ko je? Ovdje bi se oni lako izvrnuto dao.